Tijana, kakvi su utisci iz Parade pobednika? Utisci su mnogo lepi i bilo nam je mnogo lepo. Ne može se opiše dok se ne dođe. Tijana, šta će ti ostati u sećanju, onako kao najupečatljiviji moment? Sami prolazak pored bine tokom marširanja mi je bio najlepši moment i najupečatljiviji. I kada pripadnici Ruske federacije govore ura, to je isto bio mnogo onako upečatljivo. Vi i vaša koleginica Aleksandra bile ste zapravo jedine dve žene među 15.000 vojnika koji su tog dana prodefilovali Crvenim trgom. Je li bilo pitanja otkud žene u tom ešalonu? Da, bilo je dosta pitanja i bilo je dosta njih koji su hteli da se slikaju sa nama.